Zamenjena je vodovodna mreža u ulici Kraljevića Marka, ali ekipe vodovoda ostaju na ovoj lokaciji. Imamo još dva sokaka, jedan od 20 metra, jedan još 30 metra koji praktično su priključeni ili uključeni u ulicu Kraljevića Marka, tako da ćemo narednih nekoliko dana tamo raditi i završit ćemo i taj deo posla, jer onog trenutka kada budemo isključili staru mrežu, ovi sokaci bi ostali bez vode. Upravo zato je neophodno da i ovaj dodatni posao koji možda u početku nije planiran da bude završen, tako da se nadam da za par dana i taj posao oko ulice Kraljevića Marka bude završen. Posle ove ulice? Naravno, spremamo se odmah za sledeću. Mi smo već izvršili pripremne radove u Svetogorskoj ulici, znači tamo ćemo tokom sledeće nedelje krenuti sa radovima, kažem, tamo smo već isekli asfalt, izvršili pripreme i to će biti sledeća ulica koja će se raditi. U narednih mesec i po dana radit će se i u selima Gnjilan i Trnjana, radovi i u izvoru i dalje i na kanalizacionoj mreži. Glavni deo posla je tamo završen, naravno javljaju se novi potrošači pa moramo da uradimo te priključke, negde se radi stotinak metara možda samo za jedan priključak, ali to je deo našeg posla i tamo smo još uvijek prisutni. A ono što danas ili ovih dana što ćemo raditi, to je jedan malo specifičan posao, znači u selu Izvor postoji nekoliko javnih česama. I ta voda je do sad išla putem i naravno remetila meštanima i kretanje i oštetila put, tako da ćemo se potruditi da tu vodu sprovedemo u kanal, znači sigurno će to biti nekih stotinak metara odvođenja te čiste vode u kanal i tamo ćemo biti nekoliko dana oko toga angažovani, jer tamo sledi veoma brzo asfaltiranje te ulice. U toku je izrada projektne dokumentacije za kanalizacionu mrežu u Trnjani, Malom i Velikom Jovanovcu i Velikom selu. Veliko selo biće povezano na krupačko postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, dok će se za Mali i Veliki Jovanovac i Trnjanu raditi posebno postrojenje za koje je već određena parcela u Trnjani, kaže direktor vodovoda.